Pomaže Bog, braćo i sestre, ja sam monah Simeon iz manastira Dajbabe. Po blagoslovu našeg oca Danila, igumena ove svete obitelji, rešili smo da snimamo pripremu monaških jela i uopšte posnih i mrsnih jela bez mesa, koje smo naučili tokom godina u manastirima i u Grčkoj, na Svetoj Gori i kod nas, i ruska neka jela, naravno. Sutra je Lazareva subota, jedan naš brat slavi, pa smo rešili da pripremimo prebranac, čorbu od povrća s pečurkama, krem čorba će biti fino, i imamo neke hobotnice nabavljene iz Kadra, da preporučim svima, tamo je vrlo jeftini morski plodovi, mi redko to uzimamo, ali kod nas je to skupo. I bit će još tako salata, maslinke po monaškom običaju, nadam se da će vas svidjeti i da će bratija se isto utešiti i verujem naravno to što dolazi kod nas na liturgiju. Prebranac smo namočili u vodi, možete 10-12 sati, možete i više. I onda stavili smo se kuva, ovo je prva voda. Tu vodu ćemo prospemo i sva nečistota će da izađe. Ovo, sve što je se pokupilo voda, ta pena i gore što izbacuje pasulj, što će biti u vodi, možete da ga promješate slobodno, da se onako malo smije s njega. To je, i osjeća se miris jedan, onako zapah. To je naravno i biljka sama, pasulj kao sadrži i izbacuje iz sebe razna, to sam baš i u Grčkoj slušao, i ulja i neke kiseline što ja se prospe, a sem toga mnogo se danas stavlja đubreta u zemlju i raznih dodataka i hemijskih i sve to same biljke izbacuju, to smo mi baš svetogorci rekli, bojazno treba prosipati, neka to nije ni moralo, mada je se prosipalo zbog gasova, to svi znamo, tako ćemo, ovo se već vrilo, ja sam bio izgasio plin, sad ću prosuti tu vodu, dodat ćemo novu vrelu vodu i staviti polako da se kuva. A poslije ćemo dalje naravno napraviti zapršku od luka. Evo, prosimo prvo luku. Treba oprati malo. Hladna voda. Da ne povjerovati, pošto kod nas smatra se da nipošto ne smijemo pasulj. Stavlja se hladna voda, kuva se hladnoj vodi i uvijek se pomalo dodaje hladne vode. Pomalo, vrlo pomalo. I pasulj se vrlo brzo skuva. Ali mi ćemo po našem starom receptu. Sad ćemo dodati vrele vode da se dobro kuva pasulj, a u međuvremenu ćemo spremati zapršku. Sečemo luk i nećemo ga baš pržiti, nego dinstati. Znači malo vode i soli, bolje da se dinsta, da bude lakši za želudac. Ne treba ni previše dodavati vode, da ne bude čorbasto mnogo. I tako polako da se kuva. Poklopit ću, slobodno može. A ovdje vidimo, to je hobotnica. Znači, uzeli smo ih u Kadru i odmah sam ih zamrzao, nisam ih čistio. Evo smo ih odmah, kad sam ih dovezao, zamrzao. Dovezli smo ih u ledu i zamrznute su. Sad ih vadimo, čistimo i 40 puta udaramo o kamen da omekšaju i još se trljaju ovako da izađe penja iz njih. Po kamen isperaju se i vrlo brzo se skuvaju.
uvodnicu ćemo skuvati u mnogo vode, ili bolje reći blanširati. Znači uzmemo i potopimo je u vrelu vodu i na malu vatru da se krčka, ali onako baš polako. Ona je već omekšat će posle pola sata. Vadimo je, režemo na koltu i mi ćemo da je uvaljamo u brašno. Neki to rade u gustiji, znači onaj kukuruzni gustiji. I pržit ćemo je. Možete da je napravite s makaronama, pokazivat ćemo neki recept. Možete prosto na žaru, dobro, mi nemamo tih uslova sad, ali ćemo eto je pržiti i poslužiti prosto uz prebranac i ostale. Sad ćemo rezati luk za prebranac. Neki vole da ga režu sitno na kockice, ja lično volim, znači na šnite izduž na pola, pa onda ovako. Jer onda dobija oblik ostaje isti, on se lijepo uprži i vidi se na posolju. Uzeli smo malo crvenog luka iz ukusa. Na kraju, kad se lijepo isprži luk, dodamo oleve paprike i ništa više. Neki u Grčkoj stavljaju paradajza dosta, ali mi nećemo, zbog leto je, da ne bi propao i nije nam neki običaj, mada bude lijep s paradajzom. Čak stavljaju i spanač. Skuvani spanjač, prebranac i zapeknu ga. Možemo probati pa ćemo vam pokazati jedno to. Obično razmera pasulja i luka je na kilo pasulja pola kila luka za prebranac. Možete slobodno pola litra ulja. Za neke se to čini mnogo, ali nije. Prebranac upije ulje. A možete je 300 grama. Eto, da ne bude baš previše masno. To je naš luk. Treba dosta luka. On pusti i kad se isprže, ima slatkoću svoju. Ako Bog da, mi će pasulj ukus. Kuvali smo pasulj prilike 40 minuta, već je omekšao. A stavili smo ulje. Odvojite deo ulja da se kuva s pasuljom, da on upije u sebe i brže se iskuva, a i bude ukusniji. A deo ulja se stavi da se napravi zapuška. Sad ću ovo, pošto imam plinski šporet, koji ima vrlo nezgodnu rernu. Ona od ozdo najviše peče. Sad ću da stavim ovaj pasulj, još ću malo vode dodati. Ne treba više voda. Stavit ću sol, nisam solio. Ja to sve od oka radim. Sami vidite po vašem ukusu, stavit ću soj i stavit ću u plinski šporet u redu da se krčka. Da bi mogao da ispržim fino luk gore na ploti. I sami isto, ja često u redni nešto, da tako kažem, da ne baš pržim, ali dinstan restujem. Uključit ću rednu i ispadne isto kao direktno na plinu da radite, pošto ona samo dozdo greje. I ono će da se kuva i da se krčka, a neće zagoriti. Stavit ćemo tiganj, ulje, kad se zagreje stavit ćemo luk. Znači, rekli smo otprilike kakve su razmere ulja, koliko ide. Na kilo pasulja 300 grama ulja ili pola litra, 400 grama. Sami vidite koliko volite jačinu. Malo više ulja treba, pasulj pije. Ja to obično dok radim. Stavit ću tu i stavit ćemo luk da se pirjani ili dinsta. Obično stavim ovako parčence luka ili nečega, kad počne da crči možemo sav luk da dodamo. Počeo luk da crči, dodajemo ostali luk. I mi ga dinstamo. Ja volim rukama da radim, kuvari mnogi rade rukama. To je vrlo ugodno. Nemojte se bojati to mnogo luka, on će da omekša. Pošto nema veći tigantove, mada sam ovu tepsiju. Često koristim teflonske tepsije za prženje, je ugodne su, ne zagoreva. Treba ludovstva luka, vidite? Odlično. Nećemo soliti da ne pusti vodu, postit ćemo.
i onako će omekšati. Mogu da ga poklopim malo, da se zapari. Poklopit ćemo malo da se zapari, da se bolje izdinsta. Sad možete vi nešto dublje uzmijete, dublju neku šerpu. Malo ovo biće nezgodno za prevrtanje, ali snaćemo se. Kako čistimo hobotnicu? Uzmemo, ovako izvrnemo je i sečemo ovaj njen zub. Malo ga zarežete i izvadite rukom. Ona ima taj jedan zub koji nam ne treba ni za šta. A ovdje ovu glavu izvrnemo. Malo ovdje sečete. Izvrnete glavu. To su unutrašnjosti hobotnice. I samo isperete dobro i otkinete ove iznutrice. Neki ove iznutrice u Dalmaciji, na primjer, čak i na Svetoj Gori, prže s uljem. Uvalja se ovo brašno i samo se isprži na ulju. Iskreno, ovo mi se sviđa, ima ukus malo džigarice. A tu je i crnilo od sipe koje možda koristite za rižoto, na primjer, što i mi radimo. Već smo izvadili, dobro operite samo ovu vodicu. Posle, oči, malo zarežete sa strane, pazite, nemoj da ubudete oko unutra jer ono prska. A možete i ovako da ga otvorite jednostavno. Malo klizi. Da ga zarežete. Da ga izvadite jednostavno. Možda se isprska ono baca ono svoje što ima. Vrlo je nezgodno. Počistite oči. Ova hobotnica kao da ima jedno oko, ne mogu uopšte drugo da nađem. Počistite ove, izvadili ste iznutra, zub, smo rekli. Vidite kako pusta sluz, pusti ona da se udara u kamen i da se trlja u kamen da ova sluz izađe. Ne mogu još više snimati. Eto, izvadili smo i zube. Sad ćemo da operemo hobotnicu. Stavite džerđir, mi to zovemo džerđir, da prolazi. Ovo što se pere hobotnice ovako i to što je perite u mlako je dobro. Dobro ili neki upadno. Ovo ja više imam mlako je da je bolje spada ovo snije. Ova sluz. Operajte je prosto fino. Lepo. Ovo je čista. I osjeća se tako pravo protein, čist meso. Dobro. Ovo imaju morske trave. Naše fine, ove oči moje. Našao sam oko drugo, nije bilo nađe. Vidite kako se gleda. A ovo je morska trava, ona će poslije izaći. Morska trava i crni lovo. E, idemo naprijed. Uzmemo hobotnicu. Saberemo da ne otpadnu pod udaraca ove pipke i tako od zemlju jakim udaracima. 40 puta treba. Njoj meso omekne i bude odlično spremanje, vrlo brzo spremanje. Lovci na morima, kada vataju oktopode, imaju mašine posebne ili bolje reći mešalice s kamenjem unutra, tamo ubace oktopode očišćene, odmah ih izlupaju, zamrzavaju i šalju dalje u prodaju. Oktopoda smo 40 puta izudarili, sad uzmemo i trljamo ga o kamen, asfalt, šta imate,
da bi pjena ta neka izašla što ima on. Ovako se trlja prosto. I ne brinite, on se ispere posle dobro. Ovo mi ste sad tu prljavu, nema tu šta. Nema kud ta prljavština da prijone za njega. Sve to bude normalno. To tako se radi na Svetoj Gori i svugde. Nemojte naravno na asfaltu da podere ljudi tamo, negdje da je čistije. Osjeća se meso kako je meko, kako je omršao. I to je naš brat Dragan, ovdje je čuvar skita Svete Ksenije u Morači i on slavi sutra Vaskrsenje Lazarevo. To je slava Đurovića, povodom toga spremamo ovaj ručak. Brate, nek je sasrećan slava. I kolač pravimo i žito i sve. I zemljač. I, to je moj zemljač. Mi smo ti Užičani. I se šta, ti nastavi, Užički kraj. Nastavi dalje. Hvala. Luk se dobro izgnisto. Ne bojte se što je ovakva boja, to je zato što je bio i crveni luk. Omekšao je, sad stavljamo papriku. Paprike treba dosta, ne bojte se. To je ipak prebranac. Ili kako zovu Leskovac, tavče na gravče. Treba malo da se ona proprži. Ne treba to mnogo, samo malo da primi miris. I onda ćemo sastaviti sa pasuljem. Paprike stavljate po svome nahođenju. I naravno dodat ćemo malo ljute, ali to je poslije. Vidite kako se lepo pasulj izdinsto, skuvo i popio svu vodu, a mek je unutra i ostao je cijelo. Sad stavljamo u zapršku. Ovo je vrlo dobro, stavlja se da sve skida. I mala promjena je u tome što ćemo ipak staviti malo paradajza po grčki. I kad stavljate paradajz, ili grci kad stavljaju, stavljaju malo i cimeta da znate. Znači dodajemo paradajz, uneli smo tu malu promjenu, bit će slađe. Paradajz. Cimeta malo, da znate ide cimet uz prebranac, uz tunjevinu, ako pravite nešto uz tunjevinu, cimet ide. Stavljamo crni biber. Ja to sve odoperadim. Ko voli više, manje. Stavljate malo čili. Papriku slatku smo pržili, ali čili ne prži se. Malo se samo doda poslije, mnogo bude ljuto. I naravno malo lovorovog lista. I to je to. Sad ćemo to sve da promiješamo lepo, da se izjednači i stavimo da se zapekne. Ako vidite da vam je malo ili paradajza ili paprike, slobodno dodajte. Ne treba se bojati u kuhinji nekih. Ne treba se bojati u smislu čovjek treba da radi slobodno, bez ustezanja i uvijek neke inovacije. Da. Naravno, to dolazi godinama. Osjećaj šta smije, šta ne smije. Evo, dobro smo izmiješali. I sad stavimo se za pekne. Mi ćemo staviti u jednu pliću tepću da bude ukusnije. Dodat ćemo još malo ajvara. Slobodno možete ajvara da dodajete u neka jela. Odlično ide. To sam se sjetio na kraju. Može kad pravite makarone, neke sosove, uz plavi patlidžan, kad da zapečete, stavite unutra s paradajzom. Daće lijep ukus. I onda ćemo izdati u ovu tepsiju i staviti da se peče. Bolja je tanja tepsija da se stvori korica od ozgo. Jer ako staviš ovu, dole neće biti korica, samo s vrha. U tepsiju stavimo naš prebranac i zapečemo. Vidite. Lepo izgleda, moj brat Andruka komentariše, sad bi ga jeo ovako. On može i ovako da sjede, on je gotov. To bi već bio kao neki nagusto pasulj. Ili nezapečeni prebranac. Na Svetoj Gori isto prave prebranac, a mogu nekada ga napravi samo u šerpi i da posluže ovako. I svi zadovoljni i srećni.
Tako, vama. Sad sami kak je zavisi kakve škole ti imate. Tako se i upravljajte. E, neko ako će možda da peršuna, ili ove paprike, neko naseče pa zapekne, ili suve paprike. Čak paradajz sam gledao ovako stavljaju isto grci. Miloš, Andruk. E, sad se pomolimo Bogu. Bože moj Otče, Sine, Sveti Duhu, Gospode, blagoslovi. Stavili smo potepciju, stavljamo u pećnicu. E sad, zavisi kakav je vaš korek. Ja ću uključiti sad na... Ajde, stavimo. 40 minuta pa ću da ili smanjivati ili povećavati. Ali dovoljno, to može na pola sata, ne gotovo inako. Čisto malo se zapeče. Stavit ću 180 stepeni. Paru neću staviti, pošto mi lažam dovoljno. Ajde, Bože, pomozi. Vidite kako su nam hobotnice ispale naše. Znate kako su meke? Vrlo brzo će se skuvati. Sad i polako u vrelu vodu, dosta vrele vode, pogružavamo. E, sad je bitno, kažu na kuvari, ovako prvo polako spustimo. Isključi, bolje da se isključi. Spusti se, 2-3 puta da se ona privikne na vrućinu, tj. Na vrelu vodu i da ostane u formi. Vidite kako se lijepo savila. I ubacite. Tako ćemo i ovu drugu. Hop. Voda je vrela, ali isključite je. Uzimam drugi poklopac manji. Stavljam, što bi samo smonog bio ovaj hobotnik sa u vodi, i stavio neku težu. Stavio sam ovaj od tučka kamenog. Hoće da drži? Hoće. Zatvoramo i opet palim vatru, ali vrlo na mali. Čisto da podržava toplotu. Da mnogo ne kuva, da ne spadne spoljavna koža. Biće onda malo onako nužno. I da bi se sačuvala, da bi mogli postati, mi ćemo da je pržimo. A možete postati vanjom šta hoćete raditi. Ili s makaronama, ispržete prosto sa sosom u makarone, iskate sitno. Ili na uglju, na žaru. Ili prosto zalijete maslinovim uljem ovako gotovo i limunovim sokom, kao salatu. Možete umješati u neku salatu. Tako, ima raznih recepta. Evo, hobotnice su gotove. Vidite kolike su, bile su velike, a sad se smanjile, sad su male, ali tako ona voda izađe iz njih. Sad ćemo ih seći, naprimjer ovo vidite. Jedan krak uzmete, sećemo ih niz duž, uvaljati u brašno i pržiti ulje. Režemo na komadiće i onda uvaljamo u brašno i pržimo. A pošto je malo toga, vidite malo. Još smo spremili panirane lignje, njih znate isto se prže u ulju, to je prosto. Evo, ovo je naš prebranac. Rekli smo da je 40 minuta 180, ali pošto ove su relne električne dobre, ja sam ga isključio posle 25 minuta i ostavio relni i vidite kako se lijepo zapeklo. Rekli smo da ćemo praviti krem čorbu. Stavili smo povrće, znači uzmete onaj miks brokoli, karfiolu, stavite tamo mažeg repa, stavite i luka, belog luka i skuvate. I onda blenderom, mi imamo ovaj veliki blender dugački i blendiramo. Ajde, možete da vidite kako je. I pečurke sam stavio. Pa ima boju malo tamniju od pečuraka. Stavimo ulje da se zagreje. Dodat ćemo brašna i aloeve paprike i zaprat ćemo čorbu. To nije prava zapreška kao za pasulj. Samo malo brašno se stavlja, na primjer, da zagusti. Dobro, dobit će i ukusa. Tu može malo belog luka da narežemo. A s druge strane možete da uzmete i gustin, kao što sam rekao, i samo da zagustite tu čorbu.
I na kraju ćemo dodati i mirođe. Ona mirođe ide uz to povrće, uz brokoli, ide uz ovu, uz pečurke. Evo, dodamo malo belog luka. I ne pustimo mnogo da se prži, zato što ovim stvari. Čim malo pusti boju, dodajemo brašno. Evo, već je bramo. Vidite kako to lijepo izgleda. Neko će reći to nije zdravo, to... Znate šta, uvijek je narod jeo brašno, jedemo ga u hlebu i sve je to normalno. Nemoj da vas lažu tamo na televiziji, svašta izmišljaju. Treba smireno živjeti, jesti šta se ima i mnogo nam filozofirati. Pogledajte kako to lijepo. I odmah ćemo sad dodati malo halve paprike. A što se ne praži mnogo, nećemo neke jake zapušiti. Malo galave, ona ide uz ovu čorbu. A može i bez zapuške, znači s gustinom, to smo rekli. Evo zapušku sipamo u čorbu. Sad odvojili smo malo ove čorbe. Da skinemo ovo brašno sa sinjanja. Prokuva zajedno i još jednom ćemo izblendirati. Pošto je post. Dodat ćemo kašku ovoga margarina za madanje. Generalno ga mi ne koristimo. Ako je mrz, onda stavimo malo putera i maslinovo ulje stavimo. A ovo čisto malo da mirisa. I da znate, ovako zaprške, prženje, zapržavanje ja lično rijetko koristim. Samo kad su neki praznici, nešto čisto malo da to radi promjene. Inače više kuvamo i dodajemo posle maslinovo ulje ili ulje obično. Ulje obično ili malo putera, ako je mrz. Znači, zdravo se hranimo, dosta salate, povrća. A ovo je čisto malo, eto, narod voli taj stari ukus, kao što su najbolji kod svoje kuće. Evo, sad ćemo uvaljati u brašno hobotnicu. Stavit ćemo na vrelo ulje da se prži. Prosta stvar. A poslije ćemo dressing mali, kao što kažu ovi kuvari, dodati. Od maslinovog ulja, malo vrlo, znači može malo sirćeta, limuna, peršuna i belog luka, kao za ribu. Sečemo beli luk sitno, stavit ćemo peršun, malo maslinovog ulja, malo prelivat ćemo pomalo ove hobotnice pržene i šta piće naš odlih da daje nam tako fin aroma i ukus. Ako su meke graničice možeš i njih, vidite kako su zelene fine. Kad dođe do tvrdog dela, sad ćemo sve staviti s belim lukom i dodat ćemo limon. Limon cedimo, stavljamo u našu marinadu. Evo će još. Onda zalijemo pržene hobotnice i ove panirane štapiće. Limon uvijek daje jedan osvježavajući. Kad je nešto prženo, Grci ga mnogo koriste. Čak krompir u Reni kad peku, zalivaju limon. Imaju dosta limona i onda su navikli. To je mi tradicija. Da se ovdje stavljaju. Dodam malo i bibera. Jer ide uz ove morske vode biber. I malo vode sam dodao, vrlo malo, da bude onako... Da ne bude gusto, previše.
Ja više volim tako. Ono sve jedno treba u tamo ga omekne. Kad se naspe, lijepo omekne. Neću mnogo ulja. Može s uljem više stavi, ali ne volim kad je ovamo već sve uljavo i prženo. Kad te riba prži, morski plodovi, bilo šta, ako je brašno, pali patrđane, samo se stavi i ne dira se dok ne uhvati ovu koricu. Ne drma se, ne meša se, ništa. I koliko može niže da ide u brašno, da ne bi spadalo, da ide ulje, da ne bi spadalo u brašno. Hoćemo kad uhvati koricu, moći da promješamo. Kad je koricu, kad se uhvatila korica, oko oktopoda vidite, možete da ih mešate, onda se prže kao uštiti, što da ih možete ne. I nema potrebe oni skuvani, malo čisto radi ukusa. Minut, dva. Ne treba ih pretržavati. I onda ćemo ih priliti sa. Znači, rekli smo, povodnice malo se samo ispržene su već kuvane, ne valja previše jer budu žilave poslije. I ovo ćemo vidjeti kako će ispresti. Znači, prilijemo ovako, izvadimo ovo. Sad ćemo priliti malo ovaj marinadu. Sad ćemo priliti malo s ovom marinadom. To se znači prelije. E, uzme se ova poklopac. I sad se ovako, kako to je po grčkom sistemu, da bi svugdje došla marinada. Pa da ono spadne malo na dno, malo ćemo promesati, tako, odlično. I primi miris bijelog luka, ovako je pješno. Tek nedelja zabeli, Hristo se probudi, slava tebi je Gospodi. Evo, braćo i sestre, završili smo naše spremanje. Sad je, hvala Bogu, bila sveta liturgija, pričestili smo se. Čekamo goste, oca Igumana da dođe s gostima. Evo sveća, slavski kolač i žito našeg brata Dragana što slavi Lazara Vaskrsenje. I ovo je konačna naše snimanje. Da Bog dana bude prijatno gostima koji dođu. Amin. Tek nedelja zabeli, Hristo se probudi. Slava tebi je Gospodi što nas preporodi. Slava tebi je Gospodi. Slava tebi je Gospodi. Opšće je Voskresenje, prežde tvoje je strast i uvjera ja. Iz mrtvi vozdrgnul je si Lazarja, Hriste Bože. Jemže i mi ako otroci pobjedi, znamenija nosjaše. Tebi je pobjeditelju smrti vopije. Osana u višnji, blagosloven gradivo, imja Gospodnje. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu i nije i prisne i veliki vijekov. Amin. Sjeha Vos Hristos istina. Sjejet život mira, Voskresenje, suši na zemlji, javi se svojeju blagostiju, i Hristo obraz Voskresenja, svjepodaja božestveno je, ostavljenije. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, nije prisnije kvitvami, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hriste Bože blagoslovi, jasti ti tijera Bog tvojim, jako sveti si svakda, sada u veke, u vekove, vekova. Amin. Srećan praznik, srećan slava, srećan slava.